Pa ništa, što da vam kažem, vrlo težak meč za nas. Vidi se da su naši momci igrali pod pritiskom, što je normalno za Partizan. Bukvalno iz prve akcije Voždovac je postigao gol, četvrti, peti minut, i nakon toga je sve, da kažem, bilo duplo teže. Težak meč, teška utakmica za nas. Ono što je najvažnije, da smo pobedili i da izlazimo sa 3 boda iz nje. Jeste najvažnije, kažem, sigurno pobjeda donosi koliko toliko mir, slede evropski izazovi, počukarički, jedva čekamo pauzu da se momci malo odmore. Dobar, ne mogu to da komentarišem, bilo je, kažem, prilika i sa jedne i sa druge strane. Voždovac je, da kažem, vrebo svoje prilike iz kontre, uspevao u tome, tako da, kažem, sve u svemu jedan težak meč. A Brašanac je bio povređen jedan i drugi aduktor, znate situaciju sa Jeftovićem, Saša Ilić je bio povređen, tako da je Glavčić ušao u konkurenciju. Sada je dobio predzadnji trening jedan veoma, veoma jak udarac u koleno i on je pod pauzom na terapijama, ne trenira. Pa sada je na terapijama, kažem, nije još u treningu, tako da ćemo vidjeti. A Brašanac? Brašanac također terapije, vidjet ćemo, bit će malo jasnija situacija sutra, preko sutra. Pa dobro, ja bih prvo da čestitam mojim igračima koji su nas učinili da budemo ponosni mi koji smo na klupi danas, jer su odigrali jednu jako, jako dobru utakmicu sa puno duela, sa puno klizećih startova i na kraju krajeva i svega toga su došle neke tri šanse i jedan gol. Utakmica je išla u onom pravcu kako smo i očekivali, da Partizan dolazi po svaku cenu da napravi rezultat, i nekako ja sam i u najavi ove utakmice rekao da je ovo utakmica koja će odrediti njihov tok prvenstva. Ja još jednom moram da kažem i da pohvalim svoje igrače koji su danas dali sve od sebe. Eto, nismo imali sreće da realizujemo te šanse koje smo stvarali tokom cele utakmice. Rano smo otvorili utakmicu, što je bilo jako dobro, međutim isto smo tako i rano primili u drugom poluvremenu. Na samom početku smo primili gol koji nas presekao. Opet kažem, pohvalio bih moje igrače koji su danas jako, jako, jako dobro odigrali protiv velikog Partizana. I ja ću vam reći, pošto sam ja pod suspenzijom, imam uslovno, tako da ne mogu da komentarišem suđenje. O tome ima ko treba da... Meni je najbitnije da su moji igrači danas odigrali jako dobru utakmicu i da su pokazali da mogu ono što ja pričam već mesecima.